pozdrav za jačeve. Ovo će da bude vaše čitanje za juni, pa da vidimo što imamo tu kod vas. Komentari su nam isključeni iz nekog razloga. Ovo ponavljam već šesti, sedmi put, ne znam, nija i ja sam sebi dosadila. Ali ostavite neki like ili neki trag za vaše čitanje, molim vas. Imamo karticu koja kaže proljeće. Proljeće je nekako taj važni period nekako za vas. Kao da postoji neka tuga, kao da nešto silno želite. Ali to vam nekako predstavlja tugu, kao da ste ogoljeni, kao da nekako dajete mnogo ljubavi od sebe i sebe. Jako ste iskreni, ali nekako ste zbog nečeg tužni ovdje, kao da imamo anđela koji tuguje. Imate jako dobre namjere, jako dobro srce, dušu, ali nešto vas čini tužnima. Nešto možda što je vezano za neku osobu. Ili za nešto što jako silno nekako želite. Jer posle toga šta imamo? Ako je ljubav u pitanju, ovdje imamo osobu zrelog doba koja nekako izgleda mlađe nego što jeste. Ovo je osoba kad vam nešto ponudi, trebate to i da iskoristite prije nego što se predomisli. Ima osobine nekako Venere, to je ljubav, jel tako? Brzo se nekako oduševi ako ga nešto privlači, ali nije ustrajan u tom i svemu. Ponekad je sklon flertu, ovisno u situaciji. Ako ste žena, onda je ovo muškarac nekako vašeg života. Muškarac kog gledate kao da će vam biti muž. Ovo je predstavlja kartu koja kaže muž. Čovjek s kojim se nekako želite povezati na duge staze. Ovo također može da bude oženjen muškarac sa čvrstim porodičnim vezama koji voli žene, ali čuva nekako svoj brak. Ako ste muškarac, učinit će vam se nekako tjesniti bračni okviri, kao da ćete osjećati izazov u nekoj kušnji, kao da ćete tražiti više prostora za sebe i nekako malo više slobode. Ovo je neko ko je privlačan. Ima dobre emocije, strastvena osoba, mudra osoba, diplomata, ne osuđuje, ne krivi, ima nekakvu potrebu za mirom i tolerancijom, drži se sredine, ima lijepe manire, jako šarmantna, očinski autoritet i dobar prijatelj. Ako je nekako posao u pitanju, kao da će vam taj neki očinski autoritet ili jako dobar prijatelj dati neku ponudu za neki novi početak na poslu, ali kao da ćete nekako razmišljati, kao da se ne možete odlučiti vezano za taj posao, kao da se treba nešto i potpisati i kao da tu trebate donijeti odluku. Ovo bi moglo biti nešto i voditi u nešto na duge staze. Ako je ljubav u pitanju, ili ste ovo vi ili je ovo vaša osoba, ovo je najiskrenije neko, ako ste žena, neko ko može da bude vodeni znak, ne mora da znači samo nekako tim energijama, neko ko je jako zavodljiv, jako šarmantan, neko ko je jako dobar ljubavnik, neko ko zna nekako sa ženom kako da se ponaša. E sada ovdje kao da imamo sa ovom osobom, ili ako ste muškarac, onda ste vi ova osoba
koja ima neku strastvenu avanturu, ali ta strastvena avantura nekako nije nekako možda na duge staze, a neko želi da to bude na duge staze, da to traje duže vremena, jer imamo novi početak, ovo je početak neke strasti, ostvarenje ciljeva. Ova karta kaže pisanje, kreativnost, karta proljeća do ljeta, jel tako? Onda imamo kartu koja kaže snaga. Ovo je muški ego, muški nagon, neka strastvena avantura uz ovu kartu koja se tu kod vas može desiti ovaj mjesec, ali vi kao da nekako niste u tome svemu zadovoljni, kao da želite više, ili neko od vas želi više, kao da je u tome nekako kod vas ovdje stvar. Ako ste žena, možda imate neku ljubavnu aferu, neku krasnu ljubavnu avanturu, jako strastvenu, sa muškarcem koji može da bude nekako već u nekoj dužoj vezi ili čak i može da bude i oženjen. Jer ovdje imamo kartu koja kaže neko ovdje u ovoj vašoj priči mora nekako da donese odluku koja je vezana za tu vezu. Ali ovo je duga veza, veza na duge staze. Ovo može predstavljati i bračno stanje ili nekako taj zajednički život koji traje duže vremena, možda čak i zaruke. Nekako tradicija, tradicionalno, kao da nešto tu nije tradicionalno i kao da postoji tu, kao da se štiti srce i kao da postoji izbor, kao da se mora izabrati između nečeg što se što kaže dvoje, jel tako, kao da je neko u braku, da li taj neko koga vi želite ili ste vi u braku, a želite nekog drugog s kim ste tu imali ili ćete imati tu ljubavnu aferu, i nekako kao da tu ne znate šta da radite, kao da je nekako u noći vam to teško pada, kao da vam čak prirećuje malo i sjedi dlake, jer kao da postoji to dvoje, a vi ne želite biti u tome povrijeđeni u cijeloj toj nekako situaciji. No, i morate izabrati između nekako ova dva mača, a vi to ne radite. I zbog toga, možda zbog tog izbora, postoji nekako ta tuga, to nešto što se želi, te dobre namjere, ali postoji ta tuga, jer kao da je želja i glad za tim nečim nekako prevelika, kao da imate neku veliku želju, pogledajte te oči crvene, i neku veliku glad za tim nekim s kim jednostavno imate neku vatrenu, strastvenu avanturu. Ako je posao, rekla sam vam, ne morate da budete tužni ako želite nekako taj posao kroz nekog odanog prijatelja, očinske figure, nekog ko je dobronamiran, vi ćete definitivno imati šansu za jedan jako dobar posao, samo će nekako biti do vas da donesete tu odluku. Eto, dragi moji jačevi, to je nekako taj juni. Vi
ostavite molim vas neki trag, a ja vam želim sve najbolje sa ovim vašim dogodovštinama, jel tako, i do sljedećeg čitanja.